Ne znam, pričam s njim. Šta, nosila sam, radila sam mu neke sendviče, pa tako, više vremena provodim s njim. Nisam sad ništa, i morala sam ono na kraju što ste mi rekli da mu kažem da mu trebam nešto reći, pa kao, reći ću ti sutra, eto, to je to nešto bilo. Nego ja sam pomislila da je on možda na zadatku, pošto odjednom kao hoće plesat sa mnom, pa ne znam, to mi je onako malo teže sve, teško mi je onako pao ovaj zadatak, ali trudila sam se stvarno da ga odradim, da se uopće ne primijeti da sam na zadatku.